Nema sumnje da će to biti veliki ogršaj, tako mediji najavljuju sudar Srbije i Hrvatske u borbi za finale Davis Kupa. Kakav je bio put naše teniske reprezentacije do polufinala? Kako smo pobedili Kazahstan? Kakve su nam šanse za pobedu? To su teme o kojima ćemo u prelistavanju štampe razgovarati sa Vojinom Veličkovićem, urednikom teniske rubrike u Sportskom žurnalu i Nemanjom Paunovićem, komentatorom Arena Sporta. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Hvala. Hvala. Izvolite. Hvala. I kakav nam je bio ovaj put do polufinala? Pa, kako kažu, preko trnja do zvezda. Jel tako baš i bilo? Trnje je bilo, sad ćemo da vidimo da će biti zvezde. Da, hoćemo li se vinuti u zvezde? Da, bome. I kakve su šanse? Pa, šanse su dobre. Nisu 100%, ali su dobre. Mislim da ulazimo kao... Imamo Novaka Đokovića koji je najbolje na svetu u svemu, u tenisu, tako da... Ali Hrvati imaju dubl najbolje. Pa imaju, ali Novak igra dubl. Osim toga, dubl uvek, svaki dubl koji... Znate kako, nijedan igrač kad je mali i kada mašta o tenisu, nema šta da bude igrač u dublu. Nego, pošto ne može da igra singl, jer nije dovoljno kvalitetan, on igra dubl. Znači, u njegovu igri uvek postoje određene nedostacije i rupe, a na Novaku je to da nađe. I to mislim da nije uvek tako težak problem. Normalno, snaga dubla je uigranost. I Hrvati su strašno dobro uigrani, strašno su dobro odigrali ovu sezonu. Zato tu nema apsolutnog favorita, ali šanse postoje. I hoće li naći Novak te manjkavosti? I kakav je uopšte odnos snaga? Odnos snaga, složio bih se sa kolegom, mislim da je Srbija favorit. To je moje mišljenje i ono što je negde i realno i očekivano i logično, prvi meč u singlu je ključ. Mislim da je to ključ, da je Srbija tu ima ogromnu šansu da u slučaju pobjede, mislim da će igrati Dušan Lajević, Borna Gojo sa druge strane, mislim da Srbija u slučaju te pobjede daje Novaku Đokoviću meč loptu, a Novak je naravno najbolji tenisar svih vremena, igraće protiv Marina Čilića, protiv kojeg ima ozbiljan skor, s tim da Marin Čilić već dugo nije u samom vrhu. Da, on ima povrede brojne. Ima brojne povrede, od tri meča na ovom takmičenju izgubio dva, tako da mislim da Đoković, nikakvu dilemu nemam da će Đoković dobiti. E sada, bilo bi dobro izbeći dubl, to je moje mišljenje, jer dubl, kao što je rekao kolega, naravno, nikada nije 100%, nemam uvijek favorita onog izrazito kao u singlu, ali bilo bi dobro izbeći dubli jer vidimo kako igraju Pavić i Metkić. Najbolji su dubl sveta, 9 titula osvojili ove sezone, izgubili retko. Oni su Olimpijadu i Wimbledon ove godine. Imaju samo nekoliko poraza i nisu izgubili set na ovom takmičenju, tako da bilo bi dobro izbeći dubl jer Srbija ima ozbiljnu šansu kogod igra protiv Goja favoriti. Tu nemam nikakvu dilemu, dečko je 270 i neki na svetu. I mislim da, iako je Davis Cup malo specifično takmičenje, ne pobeđu uvijek favoriti kao recimo na onim individualnim takmičenjima, ali mislim da je Srbija poprilično favorit za prolaz dalje. I rivalstvo je sa Hrvatima uvijek veliko, šta god da igramo, u bilo kom sportu da smo, komšije smo, veliki rivali, uvijek je tu taj dodatni pritisak, dodatni je i motiv, želja da se pobedi, ali obe zemlje žele to isto. I ono što je jako važno, da bez obzira što se dogodi na terenu, momci se međusobno dobro znaju i treniraju zajedno i druže se na neki način i to poštovanje na terenu je jako važno. Šta je Novak rekao? Novak je rekao da igramo jedni protiv drugih, obema reprezentacijama to mnogo znači. I šta može da bude iznenađenje na ovom Davis Cupu? Pa ako biste na naš meč, sigurno može da bude Borna Gojo, kao što je kolega rekao, on je strašno napredovo. S druge strane, naši igrači su bolji od njega, ali on je u boljoj formi. Znači, ono što je on do sada odigrao, to je recimo... Ajde malo nam, meni je on potpuna nepoznanica. Svima je bio potpuno nepoznanica. Znači, on je 23 godine, 279. na svijetu, niko od njega ništa nije očekivao. Pa čak i Hrvatska nije očekivala uopšte polufinale. Oni su se nadali da prođu grupu. Došli su u polufinale i on je ključni igrač u tom poduhvatu. Zato što je savladao prvog Australijanca Popirina koja je 60. recimo na svetu, a onda veliko iznenađenje pobedio je Sonega koja je 27. na svetu u sred Torina, znači u Italiji. A ko ne zna, Sonego je prošle godine naneo Đoković jedan od najtežih poraza u karijeri kada je ga pobedio 6-2, 6-1 u Beču. Znači Sonego nije neko, iako možda nije toliko poznat, on je dobar igrač. Gojo ga je savladao. S druge strane, mladi igrači pre ili kasnije eksplodiraju. Mislim, svaki veliki šampion je u nekom trenutku eksplodirao. Delo je kao da je ovaj momak eksplodirao sada. E sada, da li će... Pa sad je našao da eksplodira. Pa eto, sada. Ali s druge strane, sad se, u stvari, suština će biti koji izdrži bolje pritisak.
Jer sad se menja situacija. Do sad je on bio, niko od njega ništa nije očekivao. Sada od njega svi mnogo očekuju, pogotovo u Hrvatskoj. Znači, pritisak je ogroman. Pritisak je ogroman i našim igračima. Pa može li taj pritisak biti naša korist? Kako da ne, ali pritisak je na našim igračima, jer naši igrači su favoriti. Kogod izađe danas, taj je 200 i nešto mesta bolje rangiran od njega. Znači, i on je pod pritiskom. Znači, ko bolje izdrži taj pritisak, taj će pobediti. Dobro. A pomenuli smo da je Čilić u lošoj formi. Čilić je u lošoj formi, dobro. Pa mislim, čak Novak i kad je dobro protiv njega, kakav bi to zadatak trebalo da bude? Pa 17-2 je za Đokovića u međusobnim duelima. Ta dva, jedina dva uspeha Čilić je imao kad se Novak oporavljao od operacije lakta. Znači, kad god su oni bili koliko toliko u dobroj formi, Novak je uvek njega savladao. Znači, jednostavno, drugo, Čilić je od kako je postao otac, on je u padu, on već ima 33 godine, očigledno su mu prioriteti na drugom mestu. Tako da i ovaj Davis Cup je jako slab. Mislim, ako je Gojo otkriće, on je razočaranje turnira. Tako da da nije bilo dubla i da nije bilo Goja, Hrvatska bi se odavno oprostila Davis Cupa. Mm. E, dobro. I mi smo sad gledali, razmatrali, pričali kako to mi uvek radimo. Bili i selektori, ko bi trebao sa Bornom da igra. Te bilo je da je Krajinović u formi, on bi bio najbolji za taj meč. Lajinović kažu da je, ja sad pričam ono sve što sam pročitao u štampi, Lajinović da je on slaba karika zato što Lajinovićeva igra odgovara Borni. I šta ćemo? Koga ćemo staviti da igra s Borni? Pa mislim da će Lajović igrati. To je moje mišljenje, rekao sam na početku, jer je Lajović dobio jedini meč, a da nije Novak Đoković ovdje u singlu. Uz to bi trebalo obrati pažnju na jedan podatak. Madrid se nalazi na velikoj nadmorskoj visini 800 i nešto metara, što nije uopšte zanemarivo za uslove i dvoranskog tenisa i u ovom trenutku. To je nadmorska visina koja više odgovara serverima, a Goja je upravo to. Opet kažem, mislim da i pored svega toga, kogod izađe protiv Goja je favorit. Iako je Davis Cup specifično takmičenje i tu se dešava iznenađenje mnogo češće, ali mislim da kogod izađe protiv Goja je favorit, s tim da mislim da Krajinovića neće biti jer je loše odigrao svoj meč. Nije baš sjajnoj formi, Kecmanović nema dovoljno iskustva, pa tako nekim sistemom eliminacije mislim da dolazimo do Lajovića, Dušana Lajovića, koji je se dosta mučio protiv Melcera, ali na kraju ispostavit će se da je ta pobjeda bila ključ, da Srbija ne bi bez nje ni prošla dalje. Tako da mislim da je Lajović tu najiskusniji. Moguće da ne odgovara, da odgovara njegova igra Goju, ali Lajović je favorit i mislim da će se Gojo mora prilagoditi njemu, a ne Lajović protivniku. I opet kažem, taj prvi meč je zaista ključ. Iako, ako Hrvatska izgubi prvi meč, mislim da Srbija sigurno ide u finale. Ako Srbija izgubi prvi meč, i dalje postoji šansa, jer ostaje taj dubl, a već tri puta su zajedno igrali Đoković i Čačić, tako da već su imali vremena da se osete, da osete tu hemiju, zajedništvo. Tako da mislim da Srbija ima svakako mnogo veće šanse od Hrvatske. A šta ćemo sa, svi ocenjuju Borninu igru kao vrlo agresivnu. Koliko to može biti adut za naše tenisere? Koliko on može u toj agresivnosti da izgreši? Pa može sigurno, ali kažem, kao što kolega kaže, on će imati pritisak, jer njegov meč je mnogo važnija je njegova pobjeda Hrvatskoj nego što je Lajović, ako Lajović bude igrao, pobjeda Srbije. Jer mi imamo popravni. Igraće Đoković još dva meča. Jedno će biti apsolutni favorit, u drugom neće. Ali Hrvati, ako go je izgubi, oni su gotovi. Zato će pritisak biti strašno veliki na njemu. S druge strane, način na koji igra više odgovara, uslovi igre u Madridu više odgovaraju njemu po načinu na koji igra. Ali s druge strane, razlika je 250 mesta u rang listi i u iskustvu, što je jako važno. Jer Lajoviću, kad bi Lajović birao podlogu, on sigurno ne bi izabrao tu u Madridu i način igre u Madridu. Gojo bi izabrao to, ali kažem opet, mislim, mnogo je tu pluseva i minusa. Jednom odgovara podloga, jedan je u boljoj formi, jedan je bolji igrač, jedan je iskusniji, tako da sad tu međusobne te odnose sad treba izregulisati dobro. Tu su normalno selektori, tu je Đoković koji će imati šta da kaže. Đoković je puno trenirao zimus u Melbourneu sa Gojom. Čak ja mislim da sam čuo, sad to nisam 100% siguran, da je Goj u decembru bio kod Novaka u akademiji, da ga je doveo Ivanišević jer su oni Splićani obojica. I od Goja se u Hrvatskoj odavno očekuje da napravi dobar rezultat. Nažalost, napravio je sada, vidjet ćemo koliko će to biti bitno, normalno za nas. Ali u svakom slučaju od njega se može očekivati u narednim godinama da iskoči u prvi plan. E, a kako ćemo s ovim dublom izaći na kraj? Pa izaći ćemo... Koga ćemo mi iskombinovati? Pa ja verujem da samo Đoković i Čačić dolaze u obzir. Ja mislim da Krajinović možda čak ima i neki problemčić sa povredom, jer on već ne igra 7 dana, 8 dana. Znači, nije... Ok, on jeste izgubio onaj meč, ali nije igrao ni dubl. Tako da mislim da vjerojatno tu postoji neki problem, ali iza kulisa. Ali s obzirom da su Nole i Čačić odigrali već dva meča, igrali su i ranije na ATP kupu, znači dobili su zadnji meč, mislim, koji je protiv igrača koji nisu kao Pavić i Mektić, ali su opet solidan dubl. Oni su igrali
Kazahstanci su dobili zadnja tri meča u dublu u Davis Cupu. Znači, oni su bili dobro uigrani, pa su ih ovi naši savladali. Znači, u dublu je suština uigranost. Ćačić i Đoković su sada već odigrali dva meča zajedno. Dobili su drugi, raste samopouzdanje, raste uigranost, tako da postoje tu jaki aduti i da se gleda u našu korist. A šta smo sve videli na ovom putu do druge Salatare? Evo, šta smo mogli da naučimo? Bilo je pre polufinala da su nam Rusi obezbedili prolaz dalje. Činjenica. Ajde, kakav nam je taj, kako reče i Vojin malo pre, taj put trnoviti? Šta smo sve na njemu mogli da pokupimo, da obogatimo i znanje, i iskustvo i veštinu? Pa put je takav da često su sportu dešavalo na ovim turnirima u svim sportima, da kada jedna reprezentacija, ekipa ima priliku da izbaci favorita i ne izbaci ga, to je se kasnije obio glavu. Ja mislim da bi to moglo se desiti sa Rusima, jer ja očekujem Ruse u finalu, da će proći Nemce i da će Srbiju osvojiti, a moglo je da bude potpuno drugačije. Sada niko to ne razmišlja, to je sport, naravno, i niko s neba i tim, ali Rusi je bio potreban jedan gem u dublu protiv Španije da prođe dalje. Španija je eliminisana, Španija koja je branila trofej, tako da Srbija je u ovom trenutku po mojom mišljenju, prvi favorit. Naučili smo i to da Đoković ne pobedi, očigledno, da li je igrao za reprezentaciju ili individualno za reprezentaciju, pogotovo jer vidjeli smo neke njegove reakcije koje inače ne možemo vidjeti na svakom njegovom meču, gde je dosta emotivan, gde svaki poen mu znači, kao recimo ni jedan na Wimbledonu ili US Openu, koji su također veliki turniri. I vidjeli smo da je dobra hemija u reprezentaciji Srbije, što je jako bitno, hemija kao 2010. otprilike kada je Srbija osvojila, i to je manje više i taj sastav. Zima je 11 godina od kako smo osvojili Davis. A i tada smo na putu do trofeja pobedili Hrvatsku. Doduše tada u Splitu, u nekom drugačijem formatu. Ali, eto, možda se istorija ponavlja. Kao da je juče bilo kad smo slavili ispred skupštine. A i porasla im je kosa. Jeste, da. Je li ima neko obećanje za ovu Salataru? Još ne, pa niko ništa nije se izjašnjavao. Da, možda nas iznenadi. Sve se brzo desilo, pa nisu uspeli da se dogovore. Nisu stigli da smisle čime će. Pa to se pravi između polufinala i finala. E, pa dobro, ajde, ima vremena. E, a u kakvom su... Kaka im je mentalna snaga našim igračima sada? Pa sigurno velika, mislim, sigurno su jaki, mislim, došli su do polufinala, pobede su iza, imali su malo i sreće, mislim, tu je Đoković predvodnik i tu je Đoković je Štimov majstor, mislim, on ima ogromno samopouzdanje, on je tu najbolji i od njega sve ide, tako da imati njega u timu, to već donosi veliko samopouzdanje, jer uvek je tu da uskoči, mislim, i savjetima, jer za razliku od turnira na Davis Cupu je savjetovanje dozvoljeno. I onda i Novak normalno savjetuje i on je u Strojicko kao selektor, tako da svojim savjetima mnogo pomaže. I imati Đoković za savjetnika je privilegija. Da. E, a evo, sad pričamo i o snazi, naravno najbolji teniser sveta, možda najbolji svih vremena je u našem timu. I sad ne mogu da zaobiđem ove ATP nominacije za nagrade. Je li vas iznenadilo? Pa prvo, nije ATP. To su to kolege biraju, odnosno mi. Odnosno biraju novinari. Dobro, novinari. Sistem rada je takav, da. Udruženje profesionalnih novinara u tenisu, koji je uglavnom sastavljen od američkih, britanskih, australijskih novinara, ono daje nominaciju. ATP samo sprovodi to. Znači, ATP je, mislim, daje tehničku pomoć. Znači, oni biraju igrače koji će biti nominovani, a onda navijači glasaju i ATP samo to proglašava. I kako je moguće da Noleta nema nigde? Pa zato što to zavisi sad malo od percepcije. Novak je, recimo, kad se gleda fair play, Novak je bez premca. Znači, prema protivnicima, prema ljudima s kojim igra se... Međutim, recimo da postoje neke zamerke što on baca reket. Recimo, neko ne smatra to izražavanjem fair play-a, odnosno fair play ponašanjem, odnosno načina po načinem ponašanja koje je promovisao Stefan Edberg, po kome je nagrada nazvana. Znači, jednostavno, određeni teniski klubovi smatruje da to nije u redu, a pošto su oni ti koji prave nominacije, onda se možda to može logički zaključiti da je to razlog. Da. A šta se sve gleda? Za šta sve postoje nominacije tu? Pa postoje nominacije za gotovo sve, u principu. Mislim, to je sada nagrada koja se dodeljuje u principu onima koji nisu toliko bili istaknuti tokom godine. I onda postoje, naravno... Da, vidio sam ima najbolji povratnik, najbolji debitant. Daje se na značaju igračima koji nisu u centru pažnje, jer pogotovo u eri tenisa teško je doći do pažnje gde imate nekoliko tenisera koji su pokupili jednostavno sve. I onda je negde i to možda razlog zbog čega Đoković, koji je u principu, sami ste rekli, najbolji tenisar svih vremena, to mislim da više dileme ne bi smelo da bude. I da pokupi još i to, bilo bi
previše za ljudi iz Velike Britanije, iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Australije, tako da mislim da je to negde i u duhu tenisa i u duhu tog fair playa koji se promoviše, da neko drugi, neko iz prikrajka i senke izađu prvi plan. Pa dobro je da ste mi sad to razjasnili, jer ja kad sam čitao, bio sam ne poznajem sad baš toliko materiju od kakvog je značaja, bilo mi je baš krivo kako... Kako nema Noleta nigde, pročitah neka imena, nikad čuo za većinu od onih imena, a sad reku... Pa dobro, mislim, Nole je proglašen za najbolje na svetu, to je ipak najvažnije. Da, ta imena će vrlo brzo otići u zaborava, a njegova će ostati za uvek, jer uvek postoji neka koja je iznad sporta kojim se bavi. Mislim, u trenutku to Đoković, definitivno ikona tenisa. U eri kada ste imali i Mareja i Nadala i Federera na vrhuncu, Đoković je bio bolji od svih njih i mislim da to jedino merilo koje može da se uzme obzir. Ali sad kad ste mi ispričali to, opet mi malo sad nešto nije jasno. Kako je Nadal se našao ovde koji je pola sezone, malo te ne bio odsutan? Eto, mislim, ali nominovan je. Znači, jednostavno, nominovan je, eto. Da ne zvuči grubo, je li to sad Nadal bio u grupi ovih koji su... On nije imao vremena da napravi nešto loše. Ali mislim, dobro, Nadal i ne pravi ništa loše, tako da on je takav tip igrač. Da. Dobro, kad nam je meč na... 16 časa. 16 časa, dobro. To ćemo svi gledati. Ajde, da ne bude da smo samo dali prostora tenisu. Šta nas očekuje za vikend? Vidim, košarka je tu večeras. Crveno-beli, je li tako, u Zenitu? Šta još ima? Pa, na Areni Sport ima 12 kanala. Ako ćemo po redu, onda će nam trebati dosta dugo. Možemo da izvojimo neki italijanski derbi, ako vas to zanima, ili srpski futbal. A imamo i rukometašice, jel' da? Imamo i rukometašice, da, počelo je prvenstvo. Večeras naše igre. Da, tako da, bogat sadržaj. U svakom slučaju, nekako je kraj godine uvijek rezervisan za sport, tako i ovaj. Dobro. A šta možemo očekivati večeras od crveno-belih? Vojne, uopšte da pitam vas. A moramo da pobedimo šta? A dobro, ali to želimo, a hoćemo. Istrečeno, ja to neću gledati. Ja ću gledati samo tenis, tako da pročitat ću sutra ili kasnije na neko sredstvo informisanje šta se desilo, ali danas je fokus na tenisu. Dobro. Evo sada, poraz Nageca na Floridi, Jokić i Denver stali u Orlandu. Kako vam sad izgleda, evo, prošlo je, koliko je dana prošlo od onog incidenta? Pa oko mesec dana, da. Da, jer su se smirile strasti komentari. Pa gostuje na Floridi, gostuje Majamiju i ništa se nije desilo. Mislim da je jasno da to je show business. Sve se vrlo brzo zaboravlja i mislim da i sam incident sam po sebi nije bio toliko veliki koliko su u Sjedinjenim Američkim Državama udali na značaju. Jer u Americi svako ko je bio na nekoj utakmici vidi da to je najmanje sport. To je najviše show business. I sve se vrti oko toga, tako da, eto, malo se punile žute štampe nekoliko dana, ali, mislim, nema razloga za zlu krv. Bilo je mnogo, mnogo gorih stvari kroz istoriju NBA lige i ne tako davno, tako da, mislim da je to baš banalno. E, dobro, i ne možemo fudbal da zaobiđemo. Deki Stanković kaže, nadam se da Zapad ne zviždi svojim igračima. Stanković reagovao posle meča sa Voždovcem od 1-0. Videli smo, dobili su 10 miliona, je li tako, klubovi u širom Srbije od Fudbalskog saveza, od države. Šta će to značiti nekom, uopšte kako se deli taj novac? Deli se novac zavisno od toga, naravno, koju poziciju na tabeli zauzimate. Značić, svako će značiti, jer ipak ja pratim tenis na Areni Sport, ali sam pre svega fudbalski komentator i nekako mi je to primarno zanimanje. I srpski fudbal također. Tako da mogu da kažem da malim klubovima svaki dinar znači, pogotovo pred kraj godine, jer mnogi od njih se finansiraju iz gradske uprave i svaki dinar koji ne dođe sa te strane je jako bitan. Zvezdi neće značiti ništa i Partizanu. Zvezda je ekipa koja, odnosno klub koji je u ovom periodu dobrih rezultata toliko narastao da su i apetiti porasli i naravno finansijska moć je veća, ali su i zahtevi mnogo veći. Tako da za Zvezdu i Partizan konkretno to neće mnogo značiti, ali za neki radnik iz Surdulice, za neki Kolubaru, to će biti... To je veliki posticaj. Da, apsolutno. I sada, evo, Kokoć, sad će biti u martu 2 godine kako živimo s koronom. Vidjeli smo kako su se menjala i pravila i uslovi što se tiče i održavanja mečeva, utakmica. Da li je, kad sagledate sad sa ove vremenske distance, evo vi za tenis, vi možete da mi kažete i za fudbal i za sve ostalo, da li se meni nekako čini ili grešim da se vraća ta atmosfera i da nekako
sve biva u duhu kako je bilo pre dve godine. Da se vraćamo na taj nivo. Mislim, vi više pratite. Ja ono što pogledam... Pa, ohrabrujuće da se publika vraća. Ali, recimo, sad ćemo imati veliki problem sa australijskim Openom. Jer, očigledno, ako oni ostanu pri tome da nevakcinisani igrači ne mogu da uđu u Melbourne, a ako, recimo, nevakcinisani igrači, čiji je normalno za koga znamo da je Novak Đoković jedan od glavnih, ne žele da se vakcinišu zbog toga, znači mi ćemo imati jedan australijski Open bez glavnih glumaca, ili bar bez glavnog glumca, što je samo po sebi očigledna posledica korone i očigledno je jedno veliko... Biće jedan sportski hendikep, da gledamo tako, jer ćemo gledati najveći turnir bez glavnog favorita i najvećeg šampiona u istoriji tog turnira. Da li će dozvoliti? Kako će biti kasnije? Pa neće dozvoliti sigurno. Ja ne vjerujem da će se Novak vakcinisati, jer on je, mislim, jednostavno, Novak je takav karakter da... A što se insistira toliko na vakcinisanju? Zašto nije dovoljan PCR test? Pa ja, rečeno, nisam tamo ministar zdravlja, ne mogu da vam pomogu. Pa ne, ali dobro, šta kaže, šta pišu svetski mediji? Kako štampa reaguje na to? Kako reaguju ostali igrači? Nije Novak jedini nevakcinisan? Pa sve se više vakcinišu. U vreme US Opena, znači to je sredina septembra, oko 50% nije bilo vakcinisano. Sad je 85% vakcinisano. Znači, taj preduslov Australije očigledno ima uticaja na određene igrače i sve se više vakcinišu. Tako da, sad, šta će biti kasnije? Mislim, priča se da postoji mogućnost. Znači, to su još špekulacije. Šta ako i ostali Grand Slamovi, odnosno njihove zemlje, pazite, to ne zavisi od turnira, to zavisi od politike. Znači, političari to. U krajnjoj liniji i Australiji nisu sve države, Australije nemaju sve propise. Recimo, priča se da postoji mogućnost, da, pošto u Sidneju, znači Novi Južni Wales, to je država australijska u kojoj je Sidney, tu se može ući bez vakcine, ali se mora ići na 14 dana karantina. Šta, recimo, Nole, znači, sad ovo je teorija, mislim, spekulacija. Recimo, Nole dođe krajem decembra u Sidney, odradi karantin, odigra ATP kup i normalno dođe u Melbourne. Ali sad kažem, da li to stvarno tako može... Pa je to izvodljivo? Ne znam. Znači, to je jedna od pretpostavki, ali to samo... Dobra, Australija je imala sve vreme vrlo rigorozne mere. Melbourne je posle 256 dana, koliko da... Da bom, 250 dana lockdowna su oni imali. Znači, to je jedna psihoza u kojoj polude ljudi. I sad, normalno da ima i malo strože kriterijum i malo strože propise. Kakva vam je situacija na ostalim terenima? Pa ja moram da priznam da meni puno srce kada vidim da se publika vraća. Recimo u futbalu šteta za Zvezdu i Partizan što je samo 50% kapaciteta dozvoljeno za evropske utakmice. Ali recimo bio sam na košarci, derbi Zvezda Partizan puna dvorana. Ja moram da kažem da po mom mišljenju sport se igra zbog publike. I bez toga je potpuni apsurd. I bez obzira za koga ta publika navija i kakva je prema gostujućoj ekipi, mislim da je to atmosfera u kojoj svi žele da igraju. I sve dok se igra, naravno, na vrhunskom nivou taj sport u Srbiji, publika će dolaziti. Košarka je, kao što smo i malo prepričali, Zvezda je ponudila dosta toga u Euroligi, Partizan u Eurokupu i jedni drugi igraju u Evropu u futbalu. I ima dosta razloga da publika se vrati na tribine i da prati utakmice Zvezde i Partizana. Da je bila, recimo, ispunjena Marakana do kraja, Zvezda možda ne bi ni izgubila od Mitilanda, znamo koliko publika znači. Tako da mislim da se sport igra zbog publike i opet ću vam priti paralelu malo pre kada sam pričao o show biznisu u Sjedinjenim Američkim Državama. Moje mišljenje je ipak sport, ok, show biznis i sve, ali mislim da sport mora ostati u okvirima ovog ovde, da sport mora biti sport i da publika dolazi zbog sporta, a ne zbog propratnih sadržaja. Jasno. I nije mi ni malo prijatno što za kraj moramo da pomenemo ovu neprijatnost, ali ne možemo da se pravimo, nije desilo, to su i suspendovani mečevi nakon ove izjave kineske sportiskinje da je bila napastovana od strane političara, bivšeg vicepremijera Kine. Vicepremijera Kine. U kom pravcu sad to može da ide? Kakve su i za koga kolike posledice? Pa evo, recimo, WTA, znači organizacija koja vodi ženske turnire, je odlučila da se, ako se taj problem ne reši do trenutka kada na red dođu takmičenja u Kini, da se ona neće održati. Novak Đoković je isto rekao da on potpuno podržava taj stav WTA, a pošto Novak vodi jednu agenciju igračku, znači PTPA, znači moguće da veliki broj igrača tako isto razmišlja. E sada, na sreću Kine ili na nesreću, ne znam kako da gledamo to, ti turniri neće skoro doći. Znači, dotle, to je sada, da kažemo, uslovna kazna, ali dolazi uskoro zimska olimpijada. Tako da će tu da se prolomi mnogo kopalja, šta će biti, ko će kako razmišljati.
iz Moka najavljuju, oni su već imali jedan video call sa tenisarkom, najavljuju novi, ali s druge strane, svi se pitaju, mislim, zašto video call, zašto ona ne izađe u javnost, zašto se sa njom ne razgovaram, zašto se ne pojavljaju u javnosti, mislim, očigledno... Da, Kinezi su rekli da je ovo sad politizacija sporta i da oni time neće... Već 2-3 nedelje se ona ne pojavljaju u javnosti, nego samo jedan video call i sad će biti drugi. Znači, to opet govori da situacija nije normalna, jer da je situacija normalna bi bila u javnosti negde, mislim. Šta kažete vi? Slažem se s kolegom, apsolutno. To ćemo tek vidjeti šta će biti u narednim danima, mjesecima. Nadam se da će stvari izaći na videlo, da će, naravno, pravda biti... Jel ima dovoljno vremena da se to reši? Pa ima, apsolutno ima. Pogotovo sada kada je kraj sezone, tako da mislim da ima dovoljno vremena, da li će sada biti dovoljno želje, dovoljno hrabrosti da se to dotera do kraja. Nije laka situacija i dosta je ljudi jako bitnih upleteno, tako da... Vidjet ćemo. Ja se nadam da će biti sve u redu. A tu vremena ima dovoljno da se reši problem sa turnirima, ali da li ima vremena da se reši šta se njoj dešava? Jer mi ne znamo šta se njom dešava. Možda se njoj dešava nešto veoma loše, a onda nema vremena. Šta bi moglo bude? Pa ne znam, ali možda je mislim, negde u nekom zatvorenom prostoru ili je, šta, mislim, stvarno ne znam šta možda se desi, ali činjenica da je nema. Kina je to. Da. Gospodo, hvala vam što ste bili. Hvala, i navijamo danas. Gledamo i navijamo. Naravno, 16 sati. Da. Hvala još jednom.